znamo da su mnoge javne ličnosti svašta reklamirale kod tebe u emisiji. Mislim da tebi malo spremili da i ti reklamiraš. Aj. Jedan proizvod, Kristina, naša koleginica, će nam pomoći. Naravno, ti kao što znaš pravila, ne vidiš da, ne šta vidiš, je okay, proizvod. Sve okay, sve slobodno, okay. Kićo. Gde ti najčešće koristiš ovaj proizvod? Kako bi ga ti izreklamirao? Pa ovaj proizvod najčešće koristim kod kuće. Znači, koristim kod kuće u trenucima odmora, kad nemam šta da radim, tad najviše koristim ovaj proizvod. Da li se ovaj proizvod preporučuje mlađim od 18 godina? Ne preporučuje se, jer ipak čovjek treba da postaje punoletan i da odluči sam da li mu ovo treba ili ne. Tu se ne bih uticao na mlađe, ali za sve punoletne, full preporuka. Koliko često ti koristiš ovaj proizvod? Pa 2-3 puta dnevno, kad god sam kod kući i kad god da to odmaram, ja ovo koristim. Da li bi ga reklamirao na društvenim mrežama i da li bi postao zaštitno lice ovog proizvoda? Pa sam zadovoljstvo samo ako se dogovorimo oko uslova, što da ne. Hoćemo da mu pokažemo šta je proizvod, evo, ogine. Jabuka! Pa što naravno, što da ne. Dobro, mislim da ste potpuno nešto gore stavio. Pa, bilo je nešto naj... Ne potpuno, ne očekio nešto normalno da bude, da. Super. Idemo na još jednu igricu koju Ognjen često radi u svojoj emisiji. Kićo, hoćeš da nam pomogneš? Često navučeš javne ličnosti da kažu reči i da kažu ono što ne misliš. Danas će ti Tijena odigrati tu igricu. Kićo, možeš da daš Ognjenu samo slušalice. Ajde. Da vidimo kako će se on snaći. Laš čuješ, ne? A? Može, Tijena, kreni red. Ajde prvo, da. Amidži show. Amidži show. Bi gamija. Bi gamija. Ajde još samo jednom da pokušam. Bi gamija. Bi gamija. Dobre. Stvarno? Da. Okej. Okay. Okej. Okay. Gangster. Gangster. Kanister. Gangster. Kan? Gangster. Gangster. Gangster, okej, okay, dobro. Starlet. A, starleta. Povezao sam. Okay. E, super je bilo, jel teško sad tako kad sedeš na to mesto tu? Pa... Nije, pa dobro, jeste čudno malo, ali dobro, treba bude samo još malo glasnija muzika, sada te nisam čuo, ali ako ti vikneš, potencijalno bi mogao da čujem. Dobro je, ali nema ali, dobro je, prošli smo dobro. Bravo. Ajde da se zamenimo pa da nastavimo dalje. Ognjene, kao što i tvoj Amidži ima one silne sponzore i mi imamo jedno iznenađenje za tebe. I mi večeras imamo jednog jako važnog sponzora. Koleginica Kristina će nam pomoći u tome. Kiko, dobroveče. Dobroveče. Mislim da je Marko treba da kaže kao što ti imaš Tijanu, Marko ima Kristinu. Da, ja imam Kristinu, da. A ima i Tijanu. Pa, Kićo, šta imaš da nam kažeš večeras? Pa ništa, za večeras ću vam reći koji je to naš sponsor, zapravo najveći glavni sponsor ove večerašnje emisije. Radi se o brendu Starleta i Gangster. Sasvim je sigurno da u 21. veku svi žele da budu Starleti i Gangsteri. Tako je nastao i ovaj brend, čiji je idejni tvorac zapravo Ognjenova supruga Danijela. Jasno. Ona je inače pod sloganom Naša priča, naša stvarnost i naš brend lansirala ovaj veliki brand. I tako da, kogod je zainteresovan, zapravo neko god je zainteresovan, trknite odmah na sajt amidžishop.rs i pogledajte koji to odjevni komad bi bio baš za vas. Evo imam modela ovdje. Da. Evo ja imam ovaj sa Starleta. E, ali imam jednu zamjerku. Da. Zašto nemate S veličine? S? Da. Zašto je medium najmanje? Pa ne znam, ali mislim da ako pitaš za sebe, ako doće, mislim da može da ti jem odgovara. Pa, to ćemo vidjeti. Mislim da ti odgovara, zaista. Hvala ti puno, a mi ćemo sad nastaviti dalje.